Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj na internet stranici grada Pirota www.piro.rs objavila je aktualnu verziju nacrta plana razvoja grada. Sugestije i komentari na plan mogu da se saopšte na sastanku koji će biti organizovan putem Zoom aplikacije 15. aprila o 13 sati, a link za pristup javnim konsultacijama sa zainteresovanim stranama objavljen je na sajtu grada, izjavila je za televiziju Pirot Marija Đošić, šefica Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Sugestije mogu da se dostave e-mailom na adresu ledo@pirot.rs. Ovo je pre svega jedan zajednički projekat. Svi oni koji prepoznaju značaj ovog dokumenta bi trebalo da se uključe, da daju svoj doprinos na ovaj način, jer mi ćemo pred sobom imati dokument koji će biti neka vrsta vodiča, orijentira za dalji razvoj lokalne zajednice do 2028. godine. Proces izrade plana grada za period do 2028. godine ulazi u završnu fazu. Posle javnih konsultacija sledi javna rasprava, a finalna verzija ide na skupštinsko usvajanje. Ja očekujem da ćemo dobiti dovoljan broj učesnika u smislu da čujemo neke nove ideje koje će se naći u ovom dokumentu, s obzirom da smo u prethodnih par meseci zaista vredno radili, iako smo imali veoma otežanu situaciju zbog pandemije COVID-19. Plan razvoja Pirota počeo da se izrađuje oktobra prošle godine i posebno sagledava segmente unapređenja javne uprave, razvoja društvene delatnosti, infrastrukture, zaštite životne sredine i privredni razvoj. Mi imamo listu projekata koji su predviđeni za realizaciju u okviru svake oblasti u periodu od narednih 7 godina, koji će biti faktički orijentir za sve ostale dokumente. Znači, zakonski mi više nemamo obavezu donošenja nekih strategija i sektorskih strategija, međutim, zato što one i samim svojim sadržajem proizilaze iz ovog krovnog dokumenta, znači mislim na plan razvoja grada Pirota, ali svakako se trudimo da ovaj plan razvoja ne bude samo jedno slovo na papiru, kao što ste rekli, nego da je to živi dokument. Sama strategija, kaže Đošićeva, usklađena je sa novim zakonom o planskom sistemu.